Ako Zapad ne odustane od politike usmerene na stvaranje vojnih pretnji Rusiji, sljedeći odgovor upozorio je ruski ambasador u SAD-u Anatolij Antonov, koji je pozvao NATO da preduzme hitne akcije po pitanju bezbednosnih garancija. Niko ne treba da sumnja u našu odlučnost da štitimo svoju bezbednost. Sve ima granice. Ako naši partneri nastave da konstruišu vojno-stratešku stvarnost koja ugrožava postojanje naše zemlje, bit ćemo primorani da i mi udaramo tamo gdje su najranjiviji. Došli smo do tačke kada više nemamo gdje da se povučemo, navodi se u članku Antonova, u listu Foreign Policy. Kako je istakao, vojno osvajanje Ukrajine od strane država članica NATO-a predstavlja egzistencijalnu pretnju po Rusiju. Naše akcije su zadale udarac planovima za dalje napredovanje prema granicama Rusije, ocenio je Antonov. Prema njegovim rečima, upuzavanje NATO-a u Ukrajinu drastično povećava pretnje po bezbednost Rusije, jer se stvaraju izgledi za raspoređivanje raketnih sistema i drugog destabilizujućeg naoružanja u toj zemlji. Stoga su Rusiji i NATO-u neophodne hitne akcije za normalizaciju bezbednosne situacije. Treba da bude obnovljen princip jednake i nedeljive bezbednosti. To znači da ni jedna država nema pravo da jača svoju bezbednost na račun bezbednosti drugih. Uz postojanje političke volje to se lako može uraditi izradom ozbiljnih dugoročnih pravnih garancija bezbednosti, istakao je diplomata. Rusija, prema rečima Antonova, želi da ima sigurnost u budućnosti i stoga je neophodno da se SAD i druge zemlje NATO-a obavežu da neće raspoređivati naoružanje koje je ugrožava na teritoriji zemalja koje se graniče sa njom. Također je istakao da su ruski nacrti bezbednosnih garancija objavljeni kako bi se izbegle nesavesne spekulacije. Diplomata je konstatovao da se evropska bezbednost nalazi na raskršću, a dalji razvoj događaja zavisi od spremnosti Zapada za dijalog. Pokušaj mučenja s ciljem da se izvrti pregovarački proces su kontraproduktivni, poručio je on.